Šta ste obećali? Daj mi samo lampu, nemoš ti šta zgorati. Pa u redu je sve, ne morate tako biti. Hvala brzo, mi smo tu, družimo se, rađeno je drugaro. Ne rite, kolegu, malo. Ja! Ti ovako druži. Prvi put su kolege bilo upozorio se. To na tebe nije delovalo. Vidi ovako. Smanjili smo malo. Ja sam rekao. Slušaj me ovako. Još jednom bude dojava. Dora i Marica. I dežurna služba koja čekaju stanicu. Palili ste vatromet sad. Komšini ti smetali. Slušaš ti mene šta ti ja pričam. Ja nisam došao tebi da pokvarim tvoje veselje. Ovakvi policajci treba u srce. Slušaj me sad. Ali kvarim ti ipak. Niste ispoštovali kolegu koji je došao ovdje. Smanjili su muziku. Niste ispoštovali kolegu, niste smanjili. Što bi zvala žena? Što bi zvala? Koja žena ima baba s tim? Što da se deraš? Prvo. U redu. Nemoj da se deraš. Vidi ovako momak, kad ti kažem jednostavno. Ti ćeš biti sad prvi priveden. Imaš liču kartu? Nemoj. Daj mi liču kartu odmah. Odmah mi daj liču kartu. Prekizimanj. On sam zove. Ne znam kako to. Kako se to isključi? Ne znam kako se to isključi. Majke. Može, nije baš biti tu. Evo, pričaj. Da, jeste, vi moju ličnu popisuju tu, braće. Ajde, manite. Milić Luka, jete. Policija! Policija! Ajde, sad prelazimo svi u kafanu i poštamo tamo muziku. Da jedemo nešto se gledamo. Može, jedemo jedno. Policija! Treba da gusimo muziku. Da, brate, treba. Ide tako za policiju. Ne, brate, treba.